Tesla ubačen u mangu, pretvoren u Ironmana i stavljen da se bori protiv Shang-Chi. O čemu se ovde radi? 25. novembra 2017. je izašao prvi chapter mange Record of Ragnarok. Za svaki 1000 godina je održano glasanje gde će bogovi da odluče da li će uništiti čovečanstvo ili će da sačekaju još jedan ciklus, znači još 1000 godina. Ali jebi ga, već su se odlučili da nas sve pobiju. Jedino u odbranu ljudi dolazi Valkirija koja provocira bogove, govoreći im da su kukavice i da se plaši direktnog sukoba sa ljudima. I time je predložen Ragnarok. Borba do smrti, 13 ljudi, 13 bogova. 1 na 1, prvi koji dođe do 7. pobede je pobednik. Ako ljudi pobede, čovečanstvo ostaje, ako ne, bogovi će ih zgaziti. 13 jakih predstavnika na strani bogova i 13 ljudi koji su promenili istoriju. Jedini problem, ljudi ne mogu ni da pipnu bogove jer su im tela otporna na sve. Tu priču dovodimo te Valkirije koje će se boriti uz ljude, tako što će se pretvoriti u idealno oružje koje će odgovarati čoveku koji ga bude koristio. Konačno došla je na red borba između Nikole Tesle i Belzebuba. Plan u ovom videu je sledeći. Radimo Teslin karaktere, Sotonin karaktere, pređemo chaptere i neće biti nikakvih spoilera za prethodna dešavanja. Na kraju videa sam doveo pravog Teslinog potomka da nam kaže ko misli da će pobediti, jer se borba u mangi tek zahuktala. 2000 lajkova i radimo još jedan video kada se borba završi. Da li ste znali da mangi na srpskom dolaze na viši nivo sa novim izdavačom Najkulom? Sa dosadašnjim izdanjima, kao što su Manfre, Vakvo i Radiant, oba veoma popularna naslova izgledaju do jaja na polici i nemaju milion delova, tako da su laki za skupljanje. U ovom trenutku jedina manga je Kagaster, postapokaliptična avantura i preživljavanje u svetu punom ogromnih buba, ali na osnovu informacija koje su nam dali na Instagramu dolaze 3 nove mange ove godine. Prva je o kokoški koja se bori protiv vanzemaljaca. Ova manga ima sve: akciju, dramu, ljubavnu priču, ne biste verovali šta su sve smislili. Drugi je Ultraman, japanski način da se opiše superherojska priča, i obe mange mislim da su odličan dodatak kolekciji, jer realno nijedna manga na našem se ne bavi baš ovim žanrovima kao glavnim. A treća i najbitnija manga je na nama da otkrijemo. Samo znam da je reč o animeu koji svi čekaju ove godine. Linkovi od Najkule u opisu i pinovnom komentaru. A sad Tesla. Već 6 godina očekivanja o njegovom izgledu rastu. Znalo se da će se boriti jer je na listi, ali niko ne zna kad. Nema ga u prvoj rundi, druga nije, treća prošla, Tesle nema. I konačno, krajem jula prošle godine iscuri prva informacija o njemu. Ja sam do tada mogao da se kupam u znoju od nagađanja. Znači Tesla mora da ispuni sledeće: brkovi, arogantan genije, golubovi, najbitnije, srbenda. Tesla u Ragnaroku, pa nema brkove, egoističan je barem, ima mehaničke golubove, a ono na kraju nije Srbin, nije ni Hrvat, čak ni Amer, Tesla je Austrougarin. Se zafrkamo, bre. Ta Japan ima ceo da potone u... Nažalost, nismo ovde da se bavimo kontroverznosti, ovde smo da pričamo o borbi. Osim toga uga buga momenta, njegova nauka je predstavljena na toliko visokom nivou da se naziva magijom. Neki dodatni likovi su Einstein, Newton i Edison, sa kojim je zapravo u dobrim odnosima u mangi, što znamo da istorijski baš i nije tako išlo. Sećate se Valkirija? Pa Teslina se pretvorila u oružje savršeno za njega, a to je Ironmano delo. Tesla iskreno 4 od 5. Dobar je. Njegov protivnik zato, neki ga zovu Sotona, neki gospodar muva, ali zvaćemo ga Belzebub. Ako za Kanekija povučeš edgy metar do kraja, ide preko toga. Sve je zrno kod ovog lika. Ceo život je sam, prokleti od detinjstva, ako mu se približiš, satana će te ubiti. Da ne gubimo previše vremena na njegove priči, jer je malo dugačka, ukratko nije loša, 3 od 5 lik za sada, ništa specijalno. Belzebub ulazi u arenu i svi padaju u agoniju. Tesla do duše ulazi u arenu, tip pauzuje i ulazi u ring kao moćni ranger. Fleksuje, jer šta bi drugo Tesla radio. 8. runda počinje. Borba još na početku eskalira. Jedan pokaže svoju sirovu snagu, drugi svoju i tako nam ujedno pokažu svoje najjače asete u ovoj borbi. Kod Belzebuba to je taj štap koji je dobio od Hada, koji savršeno odgovara Belzebubovim moćima, koje se transformišu u savršenu odbranu i perfektan napad. Kod Tesle to je njegovo super Ironmano delo koje ima bezbroj funkcija, ali na početku se zna da je sila iza Teslinih udaraca mnogo veća. Generalni tok borbi u ovoj mangi je prilično sličan. Jedan dođe u prednost na početku borbe, dobijemo backstory drugog lika. Zatim on nam pokaže neku novu tehniku i onda će nadjačati prvog lika, zatim dolazimo do backstorija prvog lika i borba posle toga se izjednači. Do samog finala koji je uglavnom nepredvidivo. Ovo je bitno da znate zato što u ovoj borbi backstory od Belzebuba je pokazan pre fajta, što znači da Teslin još uvek treba da sačekamo i ta neka formula koja je do sada bila uspostavljena jednostavno više ne radi. Ništa previše neregularno se nije dešavalo u borbi do trenutka kada je Tesla konačno aktivirao jednu posebnu funkciju svog dela, a to je da napravi električni kavez i jednu od najboljih scena do sada u ovih 9,63 metara kocke Ti nisi bog, ja sam.
što se ovde praktično ispostavlja kao istina, jer Tesla ovde ne samo da može da leti, koncept ubrzavanja uopšte ne postoji i odmah se nalazi na svojoj maksimalnoj brzini kad god krene. Takođe, sigurno najbrži potez od svih takmičara do sada, zato što Tesla može da se teleportuje do 3 puta. Ragnarok borbe uglavnom idu u 2 smjera. Ili su likovi potpuno suprotni, ili su potpuno isti. U ovom slučaju potpuno suprotni. Belzebub, kao i ceo njegov život, totalno uništenje, tako da želi da sravni celo čovečanstvo sa zemljom, dok je Tesla tu radi nauke, ljudskog potencijala i sve što je čovečanstvo napravilo do sad. I zaista želi da predstavi šta je to toliko prelepo sa njim. Osim što uopšte ne voli ljude, Belzebub ima još jedan razlog za ovom borbom. Da konačno pronađe protivnika koji je dovoljno jak da ga ubije. Naravno, njegovi motivi su jasno objašnjeni, ali ne mogu da kažem zašto to želi, jer ću spojlovati rezultate prethodnih rundi. Ono što niko nije očekivao da će Belzebub da dobije još jedan backstory, ali odatle dobio ideju da može na neki način da se spoji sa svojim štapom i da uradi ovo. Tesli se ne piše dobro. I to je kraj. To je sve što je izašlo do sada. Za sada je ovo jedna od boljih borbi i u zavisnosti od ishoda možda može da uđe i u top 3 najbolje. Dinamika između likova je super, komedija pogađa zato što je Tesla baš napisan kakav jeste, da bude toliko optimističan i da je veoma neobično reaguje na prozivke sa druge strane. Po meni najgora stvar kod ovog fajta, taj manjak nekog strateškog aspekta. Više deluje ko jače udari ili ko je brži po prirodi pobeđuje. Mislim što jeste jedan od osnovnih stvari kada je u pitanju power scaling, ali imamo u borbi nekog kao Tesla, poznatog po njegovom bogatom umu. Nekako bi bilo realnije da se borba odigrava u nekom drugom smeru, a ne vidio ovu moju moć koju do sada nisam pokazao i nastavio da flexu sa njom. To je nešto što je 4. borba uradila odlično. Još uvek borba je negde na polovini ili na 2/3, što znači da ima vremena da se neka strategija sa početka implementira na kraj i još ćemo vidjeti oko toga. Za prethodne borbe bi rekli da rezultat samo možemo da pretpostavimo, ali ovo je nekako specifičan i možda stvarno neće biti toliko težak da se predvidi. Razlog tome je trenutni rezultat, koji opet kažem neću da spojlujem, ali ukazuje na to da su velike šanse da će Tesla pre da izgubi nego da pobedi i to ovu situaciju čini malo bez veze. Samo što to i nije jedina opcija, moguće je, ali šanse su veoma male da će rezultat biti nerešen. Time završavam neko moje mišljenje o dosadašnjoj borbi, a sada vreme je da legit Tesla kaže šta misli. Ćao, hoćeš li da se predstaviš? Pozdrav svima, ja sam najmlađi član glavne porodice Tesla i došao sam da iznesem svoje mišljenje na ovu temu. Prvo pitanje, šta kažeš na to, zato što je Tesla predstavljen kao Austro-Ugarin u mangi? Nemam komentar. Da li ti se sviđa kako je Tesla urađen ili misliš da je klovan? Mislim da su ga previše napravili kao klovna, ali verovatno je najzanimljiviji karakter do sada u rekordu Fragna. Ok, za kraj, ko misliš da će da pobedi? Tesla, naravno. Kratko, jednostavno. Hvala ti. Dođe. Niko neće verovati ovo. Dobro. Odu za random bespičnika s ulici. Hvala svima koji su čekali za novi video. Vaše utiske o fajtu ostavite u komentarima. Sljedeći video već sljedeće nedelje. Hvala memberima kanala i čujemo se u sljedećem videu. Pozdrav!